Car se oglasio kako bi odgovorio na sve koji udaraju na njegovu vezu s Aleksandrom Nikolić. On se obratio i Dejanu Dragojeviću nakon što se pronašao prozvanim u njegovoj današnjoj izjavi. Lako za njihove fanove koji su opsednuti Aleksim Nome, baš našom podrškom više nego svojim favoritima, ali što svih živi pokušavaju pod badanjem nas dobiti reakciju, izbegavamo izjave, nikog ne diramo, povukli se i čekamo da stanu, više svi, imamo svoj život, nikog ne diramo, ne bavimo se ni sa kim, za nas je reality završen. Ne znam koju potrebu ima bračni par Dragojević, bračni par Brajlović, još neki da konstantno podbadaju nas dvoje i bave se nama u svakoj izjavi, intervju i tako dalje. Neka se udruženim snagama bave svojim životima, ljubavima i poslovima. Ovo im je opomena, jer ako ja počnem da pričam o njima. Tako da evo, nakon dve nedelje da dobiju mrvicu pažnje, sve im je najbolji fokus na sebe, nek puste nas, izjavio je car. On je kao dokaz i dao fotografiju na kome je s Aleksandrom srećan i zadovoljan.